Start-Kalos. Блин. Что? Что си? Više nisi live. Si... Evo, ja sam. Meni sad piše da mi nisi. Ajde, izađi. Koga najzadnji da igramo? Samo sad izgledajte, molim te. Zašto zuji na radu? Nema nigde. Mislim da pariti oni. Okej, okej, ljub. A čo? Meni baš live nijemo. Aj, poj. Posreći vam. Čo? Ja odgledam live, da se zna. Dej pati. Čekaj, neće mi uđi. Dobro, budeš još. Ode, heli, mi... Ljudi, sad smo live, dođite brzo na live, tako da ono. Daj mi parti. Vidi, ja da mi... Imam solo, Znam. Imam ga ja. Digramo? Kako da igramo solo? Pa dobro, dobro, dobro. Nemam ga zbog, tu je fal. Evo ga Vučić. Lupa moša rama. Čekaj da uradim nešto. Na tebi. Stavi na dvuk. Sakrim ovo dole. F11 klikćem. Evo risk.
Dobra. Znam, to już nie jestem na Sony. Какими слушали тискально? Thank you.
Zato sam uništio kad imamo skroz tako. A sad ću se namjeti za vaši problem. Na tri lepe.
Není žádnou lazy, já jsem teku again. Alek. Aha,
Thank you.
dobro. Nadamo se da ćemo na kraju imati dovoljno pregleda da zaradimo neke manice. Napoljani. Sigan Napoljani, kabe. Kogod da gleda ovaj live, ali sigurno nije Sigan Napoljani. Sigan sedam. Buraz moj, Sigan Napoljani je sa sedmoj ljudi u lobiju. Znači, boš, Sigan Napoljani, remote friend, neću ti u tom. Ovo mi je private account. Da li vam se sviđa ovaj skin, da li želite da ga kupim? Da, begi, neću ga nikad kupiti. Znači, ovo je dobar, sviđa mi se njegov backpack od ovog Mavericka. I dobar mu je, što ti ne kupiš neki skin? Što? Što ne uzmiš Mavericka? Jeli? Jeli? Ne, to što je ovo. Pa dobar je. Ovo Goldi, jebote ona, znaš na koliko mi reći ovo Goldi? Bo. Na onu. Ne, ne znam da se zove beš, na U nešto. I lakase de papel ona. A, nešto, a. U nepe, ne mogu. Ajmo išto ne. Pa ti radi sada. Pa ti radi sada. Dobar. Ali ili ga da ga ne gledam to. Kaj treba ovdje? Nula, pa to sve znači nula. Ajde samo vidi da je neko nije uvijek. Cigan, Napoljani, znači nemoj da mi šalješ friend request. Jebati ja, cigan. Znači, da point. Kad vidimo grafiku će boši. Thank you.
Ja bih kupio Mavericka. Što? Mavel, pa dobar mi je samo. Nego star. Ili ovaj pickaxe, makar ovaj double gold. Double gold? Da. Mislim, ovaj build agent meni je baš kuž. Ali ja bih kupio možda payback ili Maverick. A što Mavericka? Pa sviđa mi se. A koji style? Hm? Koji style? Pa ovaj drugi, treći. A ovo koji imaš V-Bucksa? 2650. Noš koji bi onda kupio? Koji? Ako mi ne bi kupio Wild Card. A? Wild Card? Da. Da, da. Mnogo mi je. Mnogo mi zapatim 2000. Dobro, ja bi uzem Mavericka. Bolje da kupim Mavericka. Pa ja bi ga kupio. Vrlo rado. Koliko je toga? Šta? 2650 milijuna 1500. Idemo na Facebook da ostavimo. 1150. Ovo će mi faliti 1250 V-Bucks za 1200 skin. Neću. Ulazite na like list. PLZ u Gice na ali to bi bilo gledati boš, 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 boš. Ajde, mutej. Gdje to sam te dole? Onda Messenger, nemam nikoga naći. Na Viber sam slao, na Insta nisam. Ajde. Pa si ready? Evo. Daj Bože neće krešiti sada. Dovajte neće. Ja sam zašto to radi, ne? Ne vidim, ne? Ne, ne, kada video nam gradu, znači baš. Sviđa mi se Maverick, nego neću, ako uzeđe neki dobar skin za 1200 V-Bucksa. A ja sutra ne da je to ten. A dobar je Maverick. Meni je ono kuđe, meni je ono kuđe. Meni ne. Kada mi je Evo ima, evo ga glow skin. Dobro, ja krišu dobro. Ida, nam idem apica. Kad dolazim? Net. Net. Dobro, daj. Da. Dobro, I'm going to go to the next one.
Idemo na most, mislim vidim. Na šta? Na šta? A sad imamo već 11 pregleda. Znaš. Što nije loše. Što više pregleda, to više para. Dobro se vidimo, moram da se mi neko pao vidimo kao nas. Ali opet će ostati live upaljen. Znaš. Da, da. Igramo do 7:50. 7:35. I onda imamo napred neki pola sata i onda napaljena. Onda će tu, znači imate vremenski period od 7:35 pa do 8 i nešto, na primjer ćete moći da se reklamirate. Tako da, znači da će se nam ići napolje, a ja ću otvoriti stream, neka radi šta hoće. A ne sme da mi zbani. No. Lukala me granata. Sam se tebe lako. Ne granata. Sam se tebe vidim u treću. Sad znam da mi nakon nije nakon. Ali vidim, vidiš me lako. No, lama, da se vidim nešto. Jeste. Lama je, vidiš. Ne, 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 ne. Ali je dobar za tvoj. Da, brate, za sada bi se već prešao, ali? Za mnje. Ne bi ga džeta, ne mogu stati, da može ti se komisati, da ti je. Da ponesem da ga je. Da vidim da je... Da samo podijelimo na to da radimo, ne? Da ti imam brak su niste. Ljudi, nadam se... Krivo šta mi godi, brdo para, brdo zlata, dijaman je oko para. Sada uzmimo imamo stanje strima, analitika, dobro imamo sve za mjesto, imamo već, ne gledamo. Ti treba jedno za mjesto? Pa, za sos. Za sos? Imam 44. Dođe vam se za sos. Bazuka? Dobro sam gledali sveti.
Da, a zato je onda imao 30 HP? Ja sam bilo 102, 103 glavu. E, zato je onda imao malo HP-a. Ognuli brzo. Imam 7 HP, nešto. Eto, 30. Evo. Da ću mi na lanče? Imam ja. Ili imaš mi nije? Ne. 4 like! Imao sam negde, zašto nije. Nice! Da vidimo analitika. 13 pregleda. Bitno da dobijemo preglede. Ili imaš mi nije? Ne. Eč! Popik! Nije pravi, nije nije. Ne, bo ti sam te dopisam da čuoš. Eče! Čekaj, podelim ova. Ovo da bi dva, ovo da bi dva sam nešto. Evo ti. Evo ti, evo ti dva, ajde me. Ajde, ajde, ajde. Pa, ajde onda, znači. Ej, ja sam stavio, evo stavio kod mene. Ajde, stavio. Zašto sam rekao? Ljudi, imamo veliki tehnički problema. Znači, stalno nam kreštuje. Zbog čega i nisam. Ajde, restartim. Znači. Oh my god. Igraću ovaj cash coup.
Čekaj, ja vam sad ću ovdje. Pa dobro, odigrat ću jednu, možda ne gledaš. Biće dobro. Biće dobro da ne gledaš, ma! Aj makar jednu, onda dobiti malo pojena. Zanima me za eliminaciju se dobija koliko pojena. Nisam gledao, ali za pobjedu znam se dobije 7, maš? Da. To je loše kod nekako. Antalitika. Pojedini kiši suncu s nebu i poševi. Nikada nisa o tebi, za tebe me želi da ti previ veli. Antalitika još minijete me. Jebi ga djeca, ne mogu ti smati. Hula, hula, hula. Jel ti možda vratiš skinove neki? Ne, koristio sam sve tri. Ike. Imaš da bi vratio neki. Sili ti mi vezi. Što? Sili ti mi vezi. Znaš li kako bi vratio? Ja bi vratio neki skin. Pa ne mogu. Pa znam, ali da možeš. Koji bi ti vratio, ali tiš ti? Da, brate, odma. Odma. Te ljute. Brate, koliko koči internet propa, evo. Jebi ga džetca, ne mogu da bacio. Na toliko i bez lepe, bez lepe. Aaaa, to mi je bilo isključeno, zato mi je krešao, ali... Šta? Šta ti je bilo isključeno? Pa nešto kao ovako. Jel sada, jel sigurno zbog toga? Da. Super. Super buber. Jebik, jebik, jebik. Fortnite Balkan Live. Nice. Fortnite Balkan Live. Kako beše se zovemo? Še. Še. Ne. Še. B. U. V. A. Z. E. R. Ajde, red. Raze. Ja sam redi, pa nisam. Znači, sada će ti sigurno možda raditi. Da. Napokon, ne?
sada ćemo da podelimo live opet. Da imamo koliko vas sada imamo gledalaca. 14 ljudi. Još. Joj, kad bi došli svi oni ljudi. Znaš šta smo radili, Adame? Šta? Pošto si ti sad nakačen na moj akaunt, ali ti molim te brzo idi kopiraj, to sad neću. Neću. Imaš malo napalj. Posle game. Nekaj ima 20 ljudi, ne dobro. Ako dođeš na live, dobiješ... 68? Da. Ako... Evo, ajde da me. Ajde, te vidiš. Da, znači. Pred meni je već stilo kraja mapu. Pa znam. Gdje je čep? Tu ne bi došlo to. A majko mu, pa... Idemo prazit, uzmiš. Pa čekam se džita. Brate, ko ti se bora? Dođi, pazni. Inače, pokazite nas, pokazite gano, biskup, kako se zoveš? Malo gol. Ne znam. Malo gol. Imaš oružje ako imaš? Thank you.
Molim ti mi reći da, hajde, molim. Restartuj. Da restartuješ jedan. Mhm. Na primjer, evo, meni sada odlična veza. Na live-u. Kad ti izađeš iz Fortnite-a. Imamo tehnike parabolare. Otkud ovaj su? E, cepuo. Što je Djole default? Tebu! Kad mi je izlazalo. Ništa ga. Kako ne? Što je Djole default? Nema neta veće. Nema neta. Tebi ne. Alo, šta je kak? Alo. Nima. E, šta je?
youtuberi vegani. Filip Korej. Filip Korej. Filip Korej. Nice. Hvala ti, brate, hvala ti. Filip Korej, Filip Korej. Gdje ste? Nice, ljudi, hvala vam. Hvala ti, znači, brate. Evo ti hvala. Znači 10 lajkova, da me. Si u četu, ti nisi pregled. Evo, 21 pregled. Ajmo, Filipko, daj neki malo više, šta si čekao. Ne volim više. Nice. Čekaj, nađem. Filipko, ajde, Filipko. Joj. Kalipso. Koji Kalipso voliš, Filipko? Toko ću dio, što ti potpuno. Pravišno. Net, net, ne, ne, nemoj da me njet, dobro. Nemoj da me njet. Nemoj da me njetaš. Evo mi se skin s video. Koji? Oni što si bilo, što je viš kao u live. Od koga? U live, ono. U meni ili? Da, kao slika. A, ne, kao sličan kod tvoj. Oni, da, ali sam ovaj... Daj meni isto bolje nego ovaj tvoj, ali isto. Ja sam 22 pregleda, da me još pregleda. Daj, ajde ljudi, ako već dajete te preglede, dajte me i subajte. Ajde, mislim ja lajkom. Čekaj, ajde. Evo, ovo je od Homera. Da, nije to. Yes. Maj, mislim, ja ga ne doživljavam kao neki praznik velik. Vratimo, vrate na početak. E, i onda samo MR... E, ovdje je eliminisan, jel' tako? Ja. Tuđi je eliminisan, znači tu klikneš i nađi ga. Pusti nek starta znači gdje ćeš vidjeti. Evo ga. Znači ti igra save, čeka zadnju zonu. Nismo određivali nikakve pravila da nema ništa, tako da... To je customist. Ne, iskreno mi se ne sviđa suština ovako da se igra, ali ono, bože moj, nikome ne možete zabraniti ako ste rekli da je sve da ovo to dozvoljeno, tako da... Evo, igraju ljudi. Ništa, brate, hvala tebi što si došao da se zahvališ na kanal, jako je lepo od tebe što si došao. Tu smo mi, brate, došli smo da te malo bodrimo, da ti pomognemo. To je jako, kako se zove, bitno za tebe. I drago mi je da si bar malo srećen i da imaš malo više pregleda. Hvala, ama, hvala što ti rekao. Hvala, drago mi je što ti srećen i toko. Gdje nisam srećen, bro, pregledi pare. Šalim se, nije samo da hvala. Nije da staro i da hvala. Hejteri, ne smijem, ali imaju evo, pa tebe, Adame, šta radiš? Pokušam da nam isti misliš. Okej, čekam ti tamo, neću još. Kad sam u gradu ljudi kroš. Svis, bilo. Vidite, tamo puške, tamo su vam puške. Mm-hmm.
Idite uzmite puške da se fojtate s nama. Gde idu recim da idu da uzmite? Filipo, a reklamire Filipo. Da idu pa reklamire. O čem mi jedu za napadojnina, pa je. Brate, Adame, šuti. Dobili smo 6-7 lajkova loku od 2-3 sekunde. Pa šta? Pa šta meni to znači? Filipo... Puške je fajtaj s nama. Puške uzmite jebeno se. Puške uzmite jebeno se. Kulik. Uđi li neki lag se reklamiramo? E, luks. A-a. Pasni se najbolj, pasni se najbolj. U, 16. Sve uče. Rekla mi nešto na tom, na tom settingu. Šta? Dobro. Nemoj na... Rekla što će mi biti loše, a ako će mi biti... A Filipko, pa ti si kralj. Nije dole. Hvala ti Q-Star na subscribe-u, dobrodošao, bojic ljudi, svi koji ste novi morate se sabat, likat live stream i možete igrat ljudi stalno, znači, pišem samo ovom bratu dizajneru, da je svoj live stream. Ko ti je dizajner? Pa pita, a što? Da vrti će mi redati ovaj. Miha Designs mi je... Ovo je gledo. Miha sada, ali je makar... Nice. Još će dobiti još posle. Gdje može reći? Ma, on me reći. Šta? On me reći, da mi se prije zavljati. A to je taj Filipko? Da. Moje skupo je Filipko godine. Miki ima 20 godine. Ako ne viš? Gdje ću to? Meni još nije učit. Hvala ti, brate Filipko, na redu. Gdje sam te plodno prešao? Oh my god, Adame!
Nek napišu svakih 2 minute. Dosta. Je tražim da bismo imali 700 lajkova, ljudi. Ako da bi Salah ovaj dreš 66, ne može 666 stajat, znači odmorite se od toga. To je ovaj iz Arsenala. Gabriel. Martinez. Aj, makar to ovaj broj. Ok, ja se to vrtim ko... Da, da, Vanox. Ubiš mi dojč. Pogle, moram smanjim FPS. Thank you.
Ja,
Nije dobro, brate. Ništa, ne znam ko ti ima da me. Jednogo dojesti, jes nije usniš. Meni 120. Mani? Zašto? To oko mi sam toga pomoći. Ti ne možeš ti išto dobiti. A? Meni to, ja ni ne znam što znači. Stari, mi bacim svoko. Kako dobar bio gdje i ja, meni trešno. Znači, treba još biti manje trafiti s tem. Da, da trešno. Dobro, što je mislim da trešno? Da, da, sada mi nije dugo trešno, ali kako da... Ne, ja sam nešto malo vječno, aha. Internet buđa mi cijena, no. Onaj lik što mi invite to cijena nešto buđa. Ljudi, idemo sad napolje da... Vaš šest?
Idu na opet izlutam u svoju ručinu. U dva? Možda red. Šumiš. Znači, bit ćemo trenutak. Ako se ne zahvalim ljudi na raidu, sorry. Čekaj se da dodam samo tekst. Tako. Vraćamo se za... koliko? 10 minuta. 2, 15. 15 minuta. Smanji tekst. To. Tako. To je to. Tamo će se tebi malo produvati, ovo. Čekaj. Ovo je što to radiš? Ovo je što smanjit ću rezoluciju ovdje ljudi. Mama. Mama. Mama.
tako dobro sija po mraku, a po leve isto moja sija. Ko to boja, zelena? Da. Vesa. Evo, Adame. Gigi. Adame. Gigi. Šta? Gigi, bro. Da imamo isto to se to. Mi šta ovo, mi nisam šta je boj. Ova nam više ljubi ne treba. Da se vidio, vrlo smo se niko ništa nije napisao. A zato 31 pregled, bacala! Koga si? Koga si? Što mi je? Ti koji se trče na vas, sam? A pogledaj strašnje. Što si jako došao na ovo? Nima Joa! Je strašnje, koji si taj skin kupio, majke? Mole, ko tvoj? Šta radiš, druže? E, pogle. Ja. E, čao, Adame, šta ima? Koji crni Adam, si ti čitao? Čeka, ko je to onda? Ja. A ko je pored tebe? Pa Adam je pored mene. Nego, Strahinja, si ti kupio ono u popnu skin. Pa te Strahinje nisi mogu gori skin da kupiš. Da. Pa vrati ga, vrati. Pa ja ću ga vratim. Pa vrati ga sad i onda sad ću... Pa ne sad. Pa su mi neki pokvarne slušalice. Ali će mi se nekad gasiti. A to, a, ja sam... Strahinja, koliko još puta možda vraćaš? 3 puta, ja nisam ni trošio. E pa još bolj, onda kupi ovaj glider, brate, pa ga vrati. Ma neću, već kupujem skillove. Evo ga Rebel, Dušanov omiljeni dance. Znate da sam dobio... Omiljeni dance je Boogie Down. Dobio sam red, kako ne. Ko još radi ovaj jedan? Dušan. Znaš da kogam čuti? Da se nije upropio. A ne čuti, nego otišu mora pomoža roditi. Imamo isto boj tako turbo. La bro! Gdje si brati? Gdje ti? Mutej me. Stavi. Šta misli, da li si zemno što si kupio taj skin? Ne, brate. Isto. Mnogo je. Ajmo da nađemo Fortnite Balkan Live. Ne znaš što sam kupio Astro Jacka. Beki, beki! Ajde uzmi Astro Jacka. Što? Molim te, to je jedno. Ajde, ajde. Što da uzmi? Ajde, ajde. Ajde, može... Ja ne mogu vjerovat. Ja bi ima sad... Koliko, znači 60, dobro. Sad imam 64. Tamo bi skupio sigurno jedno bar 10 bodova na placement, imam jedno 75 bodova, još kilo. Debil, on mene mora se usmijeti. E, by the way, 2 puta sam bio top 4, to je još 6 bodova nic. Ali nema veze. Bija sam top 4, dobro. Neki 5-6 euro. Sam polako, sam polako, čuš. Vidim ga, vidim ga. Ja sam popio gore u ovu srednju kuću. Pika! Uuuu! Iza ovog kamena. Iza kamena odmah. Mhm. Tu je lik, gore na gornjem kamenu. Jebeš. Još jedan pretisak od ovo što mi skinje od ovog ti. Jebeš ima, malo. Hm? Veliko, veliki pozdrav. Ne sad, ne više, ne više. Što me ne šila, Gokre, koji kurac? Sad se u njima zovem i jebe neko. Jedan čeka sam da izvirim. Ha, skine, jebe ti ma. Uvijek, uvijek, uvijek.
cijela nađem ono baš velike probleme, znaš? Tebi krešuju meni, a ti ja sam. Bani, ovaj, jedino nagrada će ti biti na 8000, prva i druga je na 10000. Zašto ti radi jako gorno? Daj mi pauzu. Do tad se ne morate niš sekirat. Šta? Ubivaš, sad ih ubivaš. Sad tražiš šansu da ubiješ koga stigneš. Tako je, sine, tako je. Pucanje. U, leđe. Tvoje, tvoje, tvoje. Brrrr. 31. Bom, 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 bom. Bravo, pokupi sve. Pokupi materijale i heal. Pokupi materijale i heal. To nije tvoj. Jo, to nije bilo tvoj. To nije bio tvoj zid. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bo. Bravo. Bravo za pojene, bravo. Bravo za pojene. Samo to nije bio tvoj zid. Samir, 60 poena, Marko, 72 poena na PlayStation. Bravo. Mile, ja ne igram uopće više loše. Igraš dobro, sine, bravo. Ali moraš da se boksaš u svoje. Mora tvoj boks, tvoj boks. Bravo, majstore, bravo. Super. Nisi trebao samo da se zalepiš na ovoga. Imao si dva džampera, mogo si da čekaš do kraja. Da ih pucaš iz daljine. Da ih pucaš iz daljine. Ne da ulaziš kod njih u box fight. Da ne ulaziš u box fight. Trebao si još da čekaš. Bravo. Bravo, ajmo. E, Mile, daj poane da uzmem 100 poena. Sad ćeš, sad ćeš, polako. Ako nastaviš ovako da igraš, uzet ćeš 100 poena. Bravo, majstore. Ali ja sam kada izmijem 100 poena, ali ne mogu, što jedan baš da osim. Bravo, majstore. Da ti neko očere? Su Nikovi, tu pište, tu pište, tu je
Nikole. A sad su ljudi otišli, buraz. Otišli su dosta ljudi sa lajste. Ej, čekaj da ovaj brotan bi moj. Okej. Ej, svima sam, ja nemam Discord, onda GG vrate, onda GG. Morate nam vratiti Discord. Nemam nija Discord. Stavio na color blue. Na bolje,
show FPS on. Znači, boš. Da. Ne mogu veru. Ja ne znam ti tako slabo. Pa ne znam ja. Znaš da mi nikad nije bio ovako. Koliki ti je bio pre? A? Pre? Da. Pa vrati, ranije mi bilo. Prešala mi je. Pa da. Propao mi je. Ništa. Pa ja moram željama da ode. Znači ne mogu. A random ingu on. Dajte raid. Reklamiranje kanala. Reklamiranje kanala. I create a raid. Da? Ajde, da vidim, pogledaj! Da. Pogledaj kako se da. Ovo, ne vidim se niš tako moćno, da. Ojko, boži, ja ne osjećam se. Aha, ne osjećam se. Ajde. Aj, Rocky. Ma daj, zašto mi daju? Pauze. Koliko imamo? Šta? Belonke su vrte kanale. Vukota. Ne je, brate, ko će njega, ko će njega? Nikoga ne gleda, Chimichanga mu je jedino piše. Lik streamo već 57 minuta. Ajde vidimo random Nemanju, bro. A u 2 sata nikoga ne ima. Znači. Uvijek se najde boš. Znači boš. I create please. Evo. Drunk. Oh la la la. Drunk. Oh la la la. Aj, please, znači, ako nam kreša i FPS, imamo nešto zajedničko. Meni je FPS odlično. Tebi. Meni je 120 FPS. Ama, koliko si stavio klike? Ne, ja da sam je 120. Evo, ja ću sebi stavim i koliko znam da uvijek najbolje. Da je uvijek najbolje na 60 FPS. A meni uvijek kralje, normalno, mesecka mi je. Ali, mi zavljati 60 FPS, ne možda ništa da okrećeš. Viš možda gdje što li stavljati? Ajde, rejdajte ljudi, molim. A što imamo fila, da će? Fila? Ne, zašto se ovo? Ne vas šta. Ajde, gdje si? Evo, vozim. Gdje zađiš? Ako neću digramo. Igramo, nego da mi... A neću fila digramo. Pa sad ću kada mi se učita. Ja ću izaći. Nisam imam pati, imam samo da podati. Ne vidio nikom ne vraćam. Ajde, da ti Fortnite vam kao mladniš.
Evo ga, neko gleda. Uzvrati šum Brandon Foka. Može lijek Brandon Foka. Random Foka, I like it love, na emoj si sa guljama. Random Foka? Random Foka, ako lajbaš, da li možeš, dobro brate, nemoj spamaš, Random Foka, ali jel možeš, moram te, ako streamaš, ali vi ne streamaš, nije bitno. Da mi, ili da snimiš video samo da me ono reklamiraš, ono, da dođu ljudi na live. Na live. Na live. E, stavi dom ti. Otiš. Nije. Otiš, otiš. Medina, dva. Gledalci. Medina, nula. Sad je nula. Sad je nula. Idu, a kako te, vidi. Ušao si, nula. Nisi još ušao. Parambam, parambam, parapapapam. Ako me random iguana rejda. Ne, znaš ko je to što? Znam. Kako? To sam ugledao da je. On dobro igra. Na plejci. Idemo big box fight. Ako mi uđe. Što? Pogledaj. Boš? Jedno kare, jedno kare, jedno kare, ej, to bi čekao jedno kare. Je. Jedno kare, jedno kare, jedno kare. Jedno kare, ne, aj. Jedno kare, jedno kare, jedno kare, ne. Eto, to si? Jeste, zvonim za Hanu. Gdje? Meni piši da mi. A pozdrav meni! Kole? Igramo zvonim za Hanu. Ebe ga! Raid, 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 može raid, može raid. Samo da mu srču spavam svima može raid. Koliko mogu. Ajde. Čekaj da spamo. Ušao sam, niši sam. Aj na let! Može, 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 može. Gdje si? Spasim se. Ne. Da ti gomo dom ti. Šta može izgledati? Dađu mi jedan put. Imamo par dobi uvijek, pa će imamo kakvim to. Gdje? Pa šta ako sam ja ti imamo? Ali i da ti mi se voli to što što. Jel mi uvijek dao reklam? Reći. Če vidiš? Rej. Idemo za umiju, ali. Ajde, uđi, vrati. Nije, nije, nego da, neko mi ne manja gdje. Evo. Gdje sam? Gdje? Stepi raid, stepi raid. A to je meni raid! Red je li? Lika, ja vam obećam da ću da... Kao? A ti sad stream sniper, znaš? Spadaš pod stream sniper sada. Nije izgleda. Šta? Bomb box. Jelen. Možda mi sad spušiti. Koji si box? Ko je box box? Oh my god! Ovo je lik ima 19. Igra pešu, igra. Ne moj da se im taj. Ne dođi, ješto. Nemoj to. Nemoj me potaš.
Može raid, brate, mili, nemoj me... A da nekom niko drugo bi raid, tebi neće. Jedino i onaj čas bio dobro, za ne? Koji, da, ali... A mogu snajper, koji boga te mani? No, no. A dobio sam me head lebi, tijeli. Ja se da bi isto koga ne mjesto. Šta se da bi isto lebi, a? Da. Evo koristim ga. Ima, ima zašto roti. Može? Da. Sjeli. No. Ej!
Zašto? Brate, snajper opet jebat se. Karma. Ja sam dobro skoro svašta. Navarija. I prošlo sam da to mi igramo kreativa da me. Čekaj da kopiram samo nešto. Ma, nema me. Čutiš. Evo. Copy i paste. Dva puta ću napisati paste. E, može se ovo snajper? Ne, a brate, opet leđi se. Pa ja ti ne leđi. Eto, ne mogu. Niko nije došao na live.
lik. Toksik. Toksiku. Evo to je. Dođe mogu što ti ne budeš opet mi je sivi. Opet! Znači vam mrtim? Ah,
Bro, ali sad opet imam, nisam full, ono.